Dobrodošli u novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal. U današnjem videu, jao majko moja mila, ko me natera da snimam ovaj video? Niko me nije naterao, nego sam ja odlučila sama da ispričam ovaj jako blamantni story time. Uglavnom, dakle, današnji video jeste story time o nečem, o mojoj jako velikoj, da kažem, bolesnoj obsesiji kad sam imala 11 ili 12 godina. Ali pre nego što krenem sa tom pričom, da vam kažem da me obavezno zapratite na društvenim mrežama. Evo vam ovdje slikica. Zapratite me isto i na engleskim profilima, engleskom TikTok profilu, engleskom YouTube kanalu, engleskom Instagram profilu. Uglavnom, sve vam stoje ovdje slike. Znači, znate vi kako već to ide. I obavezno lupite like. Da, možemo da krenemo. E ovako, znači ja sam prije snimila ovo kad sam bila na početku svog YouTube kanala, mislim da sam imala 100 ili 150 pratioca, međutim obrisala sam to još od kad, jer uopšte mi se nije svidio kvalitet videa, znači bože me sačuvaj, mutna kamera bila, ring light mi je tad crko, pa sam bukvalno parola snađi se sa lampom od drugog telefona, doslovno jadno. I zvuk je bio odvratan i eto, sad sam neki malo viši nivo, pa rekao ajde to da ponovim, jer i onako nije vidjelo mnogo ljudi, a sad će ovo sigurno da vidi mnogo ljudi i mnogo ljudi će znati šta sam sve radila kao mala i bit će me još više bon. Uglavnom, šalu na stranu, znači da krenemo sa story time-om tim. Prvo će se upučiti, wow Sara, bravo. Anyway, prvo ću vas uputiti u priču kako je sve to počelo. Znači, jednom prilikom nešto ja i moja mama na Face-u gledamo, ne znam, i moja majka mi pusti jedan snimak, ne znam da li je neko od vas, ali sigurno nije, ima i mlađi generacije koji me prate, sva, razne generacije me ne prate, ali sigurno neko od vas čuje za Who Framed Roger Rabbit. I tamo ima kao jedna ženska koja je baš onako seksi sa velikim grudima, pošto tad su baš voljeli da prave te animacije, te likove da prave te ženske sa ogromnim grudima, evo na primjer anime Queen's Blade, da. Ja sam vidjela samo jednu epizodu toga, rekao ne, meni se ovo ne sviđa, tak da ne volim Queen's Blade, ne znam, to nije baš tipa anime za mene, možda je neko od vas gledao, ali ja mislim da je to hentai anime, ne znam, ja sam samo tu epizodu vidjela. Anyway, dakle, u tom, da kažem, kao animiranom filmu postoja jedna kao likuša, Jessica Rabbit, i sad opisala sam vam, stavit ću vam ovdje sliku. I sad, mama mi je puštala, ona mi je puštala taj neki snimak gdje ona kao peva nešto, zavodi muškarce, ovo ono. I ja sam se prvo zaljubila u taj snimak i prvih nekoliko dana sam gledala taj jedan snimak, dok nisam počela više da istražujem o toj likuši, Jessica Rabbit. I krenula sam iskreno da preuzimam sve njene, znači ja sam tada imala onaj Alcatel telefon, onaj beli mali Alcatel telefončić koji je zaista imao jadnu memoriju po meni, i ja sam taj telefon trpala sa 1000 slika te likuše. Uglavnom, znači prvo sam preuzimala normalne slike, međutim, pošto je tad postojao Google Plus, ko ne zna Google Plus, šta je to, mogu da vam napravim ceo video o tom Google Plus periodu i to kakav je bio YouTube tad, znači meni je tad bio raj taj period, obožavala sam Google Plus, ali dobro, to ću nekom narednom prilikom da vam ispričam. I dakle, ja sam na Google Plusu našla neku likušu koja se pretvara da je ta likuša kao Jessica Rabbit, pravila je roleplay, to se tako zove.
glumila je kao i postavljala je razne neke, da kažem, njene seksi slike kao polugole, ali to naravno nisu prave slike iz tog crtača, već su to ljudi koji prave fan artove o toj likuši iz tog crtanog, šta god, filma, whatever. I ja tad, znači, dete od 11-12 godina, nisam mislila da je to išta vulgarno, čoveče. Meni je to sasvim bilo okej, tad kao te polugole slike, uopšte pojma nisam imala sa životom. I ajde, nakon tih njenih, da kažem, normalnih slikova, bože, stvarno ne znam da pričam, tih normalnih njenih slika, ja sam krenula da preuzimam i te njene seksi slike i tako, posle nekog vremena ta obsesija je rasla i počela sam da preuzimam malo vulgarnije slike. Da, sad se ne ponosim na sebe kako sam se tad ponosila na sebe, znači, bože me sačuvaj, ono, moram da se prekrstim. Inače, ne krstim se levom rukom, kamera je flipovana da me ne hejtate kao na TikToku. Krstim se levom rukom! Uganom. Ja sam nju toliko idealizovala, pričala sam u školi, o njoj, znači non stop sam pominjala, non stop kad smo se ja i drugarice nešto igrale, ja sam voljela kao nju da igram, ja sam non stop bila ona, iako, brate, po izgledu i po svemu nema šanse da budem kao ona, jel te? I odjednom je naišla također i neka druga likuša koju sam vidjela na jednom filmu. Hello, evo mene dok montiram, nadam kad treba da izađe ovaj video, da. Uglavnom, zaboravila sam da vam kažem nešto više o toj likuši, nisam rekla kako se zove, vjerovatno, ne znam. Ali uglavnom, ona se zove Holly Wood, znači Holly Wood, kao Holly bi se prevelo kao to njeno ime i prezime. I bukvalno ona u tom filmu je isto igračica, igra onako provokativno i tako to. Znači nisam objasnila, ali da, sve ćete vidjeti kroz gifove i to. Tako da, eto. Isto animiranom filmu, neću da vam kažem kako se taj film zove zato što je vulgaran za razliku od Who Framed Roger Rabbit, to zaista da kažem kao i dečiji film, dok ovaj sa tom drugom likušom zaista nije baš normalno to što sam ja tada. Ja tu prvu likušu sam isto kao mrzela, onda sam isto zgotivila, znači ja sam u tom periodu volala sve te, da kažem, ženske koje su tako polugole, koje imaju ogromne sise i tako, znači ja sam u tom fazonu tad bila. Dok to nije prešlo na malo nenormalan level. Ja sam odlučila isto da krenem sa roleplayem, da ja roleplayam tu likušu, Jessica Rabbit. I šta sam ja počela da radim, nažalost. Ja sam tako napravila prvo taj Google Plus profil i pravila sam se da sam ona, kao. I ja sam, znači, ne znam te muškarce, meni su se muškarci javljali stariji na Hangoutsu. Ja fazom ne znam te starije muškarce koji se meni javljaju, koji se kao dopisuju sa Jessicom. Ja sam njima slala one njene polugole i gole slike. Znači, blam, kad se samo setim, majka me jednom opomenula kao nemoj to da radiš i dobro, to sam prestala da radim. Ajde, obrisala sam Google Plus nalog i prestala sam to da radim. Međutim, ja sam se prebacila, pošto ja nisam, mama mi nije dozvoljavala da imam svoj Facebook, pošto je tad Facebook bio aktualan. Mama mi nije dozvoljavala da imam svoj Facebook, hvala Bogu, znači ko zna šta bi tamo radila. Ona mi nije dozvoljavala, ja sam koristila njen. I preko njenog Facebooka sam vodila različite neke stranice, kao što sva deca na Facebooku su, na primjer, vodili stranice vezane za neke svoje idole, za ne znam ni ja šta sve, ne šta sve, da? Uglavnom. Napravila sam ja, ajde, odlučim da napravim tu stranicu za roleplayanje na Facebooku. Međutim,
Međutim, ljudi moji, ja sam tu ja sam tu malo pomerila granice. Doslovno sam se sa svakim dopisivala i doslovno tad nisam znala ništa. Znači, ja sam bila dete koje skroz, da kažem, nije bilo upućeno da su te stvari vulgarne. Onako, radila sam u fazonu kao da, meni je ovo lepo, meni je ovo zaista hot, meni se ovo sviđa, nisam mislila da je išta loše. Sve dok mama mi se žala, čoveče, non stop dobijaš poruke na toj stranici Jessica Rabbit, ajde da vidimo šta je to. Kad ja i mama uđemo, vidim jednu poruku, neki lik poslao sliku nekog animiranog lika, koji je skroz gola, znači muški lik. I, znači, prvi put sam se susrela da je to nešto da kažem, prvi put sam shvatila da je to nešto da kažem što nije baš okej, što dete koji je, dete od 12 godina nije trebalo to da gleda. Znači, prvi put sam bila tad kao u fazonu čekaj, ovo zapravo ne treba da se radi. I bila sam kao, zašto sam ja ovo sve radila? Mama mi onda objasnila lepo sve. Šta te stvari zapravo da kažem predstavljaju, da to nije ništa da kažem što je pristojno. Ja sam bila u fazonu kao, da li je realno da sam ja ovo radila, da sam ja se ovako ponašala i u javnom životu, da sam pokazivala ljudima ove slike i mislila sam da sam cool. To je s deci, svojim vršnjacima sam pokazivala slike. Da, znači, really awkward. So awkward, znači, oh my god, blam, cringe, motaj kablove, gasi internet, znači, zaista. Tad su stvarno trebali da mi ugase internet, da dok se ne opasuljim, da ne bi napravila te greške, znači, meni su slali, čak su neki, da, sjećam se da su mi likovi koji su pravi, onako, da ne šalju animirane likove, već su svi neki likovi slali svoj polni organ, sve i svašta radili. Ja sam bila u fazonu kao, Sara, šta si to radila? Ja sam baš onako prerano počela sa tim stvarima. Ne znam, kad se setim, baš je cringe, baš je cringe ovo, znači. Sad neki će reći, dobro, to je normalno, neki će reći, pa šta, ja to gledam svaki dan, ako imam 12-13 godina. Dobro, neki, okej, dobro, neću da komentarišem za druge, ja sad komentarišem za sebe, šta je sa mnom tad bilo. Moram da kažem da sam se zaista pokajala, što sam tako nešto, ajde okej da sam je voljela ovako, ali da sam krenula do tog levela da skupljam njene gole i polugole slike i slike kao što su ljudi pravili kao da ona ima odnose s nekim, znači to je već bilo preterano, ali bukvalno preterano, znači to je već bilo. Moja majka je trebala odmah da reaguje, ne da sačeka da se sve to skupi. Trebala je baš odmah da reaguje, a ne sada da se ja bukvalno kajem zbog svega toga. Ali dobro, Bože moj, ona mi kaže za sve tako stvari koje radim, da te nisam pustila da proživiš nešto, ti bi meni, da sam ti zabranila, ti bi meni udarila kontru. I moram da se složim sa tom teorijom, znači, dosta dece to radi, kada nje roditelji nešto zabrane, oni krenu da udaraju kontru. Znači, deca krenu namjerno kontru da udaraju. A najbolje je kada dete, ne znam, pustiš da radi to
i kad sazna da nije, da nije u redu, znači u redu je da se pokaje za nešto što, da zna da to više nikad ne radi. A ne da mu zabranite i onda on to krišom da radi na kontru, ako kapirate na šta mislim. Uglavnom, nadam se da ste me, vi mene razumeli, šta sam sve ispričala ovde, pričam kao navijena bukvalno. Ako ste vi mene razumeli bilo koju reč ovde, svaka vam čast. Idem ja da snimam još jedan video, da nađem šta ću da obučem, pošto neću da budem dva videa za redom obučen u ovom. Idem ja da tražim šta ću sljedeće da obučem i da smislim prvo šta ću snimim. A vi za to vreme, WTF, Saro! Cringe. Nema, znači danas ne znam što pričam, okej. Okej, znači vi udarite like, pretplatite se na moj kanal, znači subscribe. I mi se vidimo u sljedećem videu koji će mi vjerojatno biti malo manje cringe da snimim i malo manje biti sramota. Znači ja sam htjela da vam to nekako detaljnije ispričam, ali mene je toliko sramota, znači... Ne znam, mene je sramota, mene je sramota čovječe šta sam ja tad radila, zašto brate, zašto, ne, od svih normalnih stvari koje sam mogla da radim sa 11-12 godina sam to radila. I susrela se sa takvim slikama u baš ranoj dobi. Ali dobro, lupi like. Da se osjećam bolje, ne znam što sam snimila ovo uopšte, ali nevermind, ćao, odnosno sayonara.